četiri, pet, sedam, šta dalje? Tri, jedan, devet. Čekaj, tri, devetnest. Nije gaz 19, 1-9. Ma, otkud ti sad znaš da nije 19, majke? Pa 1-9 troši jedan 100 km. Vidi, bravo. Bravo, Vikice. Bravo, to je dobar znak. Sviđa mi se kako učitavaš znamenje numerologije. Samo treba da se pustiš, da se prepustiš osjećaju. Pa imam ja to u sebi, znate, kad ceo život živim sa vešticom. Sad pa dobro, nije pavica sad, to što ima dlaku na licu, ne znači, mislim, ružuje se, kaže veštica. Pa ne ona, tetka moja. Ona samo za sebe kaže da je veštica, znate, ona vidi u prošlost i u budućnost. Ona zna kad su ubili Kennedy-a, zna ko vlada sveta. Ona pogodila tačan datum kada ću se ja zaposliti. Kako? Pa lepo, znate, kada je Kaća bila sa mamom u banji. Pa vi ste bili sa mojom tetkom u nekoj svadbi i vozili ste je kući. Kao kroz maglu. E, ona je sutra ustala i kaže, Mikice, vidim, ti ćeš se zaposliti. I onda ste me vi zvali na probni rad, koji, eto, i dan danas traje. To je bio 19. marta. Da. Pa, evo, 19. Jel vidiš? 19. sine, to je srećan broj. Ajde, leti, uplati loto. Osjećam ga, sine, ovde ga osjećam. Sedmica, kao kuća. Vi znate da sam ja vaspitan onako proleterski. Ja ne verujem u vrađbine. Ali brojevi, to ima nešto. To je nešto drugo. Evo recimo moj majstor Vinko. Bio čarobnjak sa brojevima. To je čudo. Čudo, on je mogu da... Ti njemu recimo kažeš neku reč, on ti odmah kaže koliko ima slova u toj reči. Naprav kaže, Hranislav, kaže, 8. Ali odmah. Iz prve, a ja sve moram jedno po jedno, H, R, S, L, V, znači, on sve, na primjer kažeš, Vinko, 4, malo odmah, a ja sve na prste moram. On je bio jednostavno mudar, bio je na nekom višem nivou sa brojevima. Pa, zbog brojeva je i zaglavio lepo glavu. Koji brojeva? Pa, prekucavao šasije na centroslavijenim vozilima. I onda bio velik skandal u Jugoslaviji, pa čitao sam na internetu sve. Gde sam ja tebe, sine, poslao? A da uplatim loto. I? A imam problem. Koji? A čekaj, dozvoli. Imam viziju. Na uplatnom mestu sedi izvesna gospođa, koja se odaziva na ime Slavica i traži pare za protivuslugu. Kako ste znali? Pa, vidovit sam, sine, vidovit. Drži ovo. Ajde. Ljudi! Leti da te... Ljudi! Sedmica, alo! Šta je, polako? Slavica, bre! Pa sad mi kaže, neko na našem uplatnom mestu dobio sedmicu. Neko iz naše ulice. Sedmicu? A? Pa da, bre! Ko, bre? Pa otkud ja znam? Pa ko, bre, ili ti nije rekla ko? Pa nije, pa tajnost dobitnika zagarantovana. Pa zamislite da se sazna. Pa vi biste prvi trčali da ga napadate da vas časti. Da, Bore, nemoj da te sad ja zalepim za ovaj zid. Norma, šta? Što je teško da časti svakog komšiju po 500 eur? To je suma koja menja život, tako? Pa mene bi sigurno promenila život. 500 evra. Miroslave, sine, volim te zato što i u sobstvenoj mašti sebi postavljaš limite. Ema ništa ne smeta iznenadi. I šta, kako nisi pito, kako nisi sad nešto krevelio, glupirao, to pretio, molio tamo, jubi tubi, nešto bre, onda je uplašiš, ona ti kaže ko je. Tako je, bravo za ideju, TikTok live. Evo nas opet u prvom servisu, jako je napeto, pravimo jedan servica reveal, neku u našoj... Govori ko je, no sve što zove tamo, sad izgazim ovako. Majke mi ne znam, možete mi vratiti, to mi je sredstvo za rad. To je neko je kaže ko često svraća u servis. Kaća je moja žena. Pa da valjda bi mi rekla da je dobila 7 na loto. Kaća! Nema.
Nema nešto, ode. A, si me zajebala. A u kuću, evo ljubavi. Pa gde si? Pa gde si mi, srce moje? Šta ti je? Ljubim te i volim. Ali, mogu ja tebe volim kako hoću, ali zakon je zakon. Znači, svaki dinar delimo na pola. Jer mi smo u braću zajedno. Aha. Zakon tako kaže. Dobro, nije? Dobro. Dobro, daj 40 dinara. Koji 40 dinara? Pa kupila sam hleb, da sve delimo na pola, daj 40 dinara. A pa nije to, nego nije. Šta je? Šta je? Neko je u našoj ulici. Da? Dobio 7 na loto. Šta pričaš? 7? 7, bre! Sedmicu na loto? U našoj ulici? Hrani Slave! Šta ćemo ako je Slavko čoveč? Molim! Ono govno! Ako je ovaj dobio sedmicu, ono govno! Ja ću se ubijem odmah. Ne, ti misliš da bi ja... A šta, čekaj, a ti misliš da bi ja podnela da mi se ona rospija, smeje u lice? Pa zašto bi... Ja bi nju... Nije zgazila. Prijema mušterija ujutro s komutama. Pa dobro, što kakve to veze ima ako je dobio... Pa ima. Ima, realno. Ja da sam dobio 7 na loto, ja bi zavario kapiju i zabetonirao. Ostio bi jedno malo prozorče. Ko na poteci. Za dostavu. Samo bi naručivo hranu i gledao Bud Spencer filmu. To bi bilo dobro. A vidi, a u kanalu bi napravio za razvoj džakuzi. A? Pa lepo zagrejemo, pa uđemo, pa se natapamo, pa mehurićamo. Ne, čekaj, jao, sram te bilo, mislim, stvarno, ti bi bogat prdeo, šta? To je džakuzi. Aha, dobro. Nego, da ti kažem nešto, slušaj, moja mama je jako mudra žena i ona je rekla ovako, siromaštvo i sedmicu na lotu, pa to ne možeš da sakriješ. A ja imam dokaze, ja znam ko je dobio sedmicu na lotu. Evo, sad sam shvatila, pa ne, pa Bosiljko. Slušaj, jutros u prodavnici kupi original Coca-Colu, celu, i sira trapista. Celu rudu, Hranislave. Razumeš? Pratio mi niz ulicu i ja sam samo gledala u kesu da vidim šta je kupio čovek, razumeš? I vidim to. A teletinu? Ne. A vidi, ako je kupio teletinu, onda je dobitnik sigurno. Ne, nije. Nije teletinu, ali slušaj ovo, naruči pljeskavicu, ne sam mi da naruči, nego naruči i sve dodatne premoze što se dodatno naplaćuju, razumeš? Pečenu papriku. I ne, čekaj, još je mene nudio i ja nisam htjela da uzmem. I pečenu papriku, i dve kugle kajmaka, i ja nisam uzela kajmaka. Muštuluk! Pa ne, ja ne znam nikome da se Hranislav tako obraduje, nikome, ne, i da ti kažu nešto, najmarkantniji čovek koji dolazi u ovaj servis, da, sad preteruješ, ne, Hranislav, izvini, ali ja to moram da kažem, to je tako, pa šta da mi se izvinjaš, to je tako, da ruku na srce, stvarno, jer vidi, da je neko drugi, ja bi Ljubo Morisov, da, ali Bosiljko, ma ne, moj najomiljeniji, viš kako jedan, jedan trenutak, jedna stvar promeni. Odmah. Sve u životu. Bravo, 100%. A jutros kad smo se nas dvoje različili, ja sam onom pljeskavicom. Da. Sednem na klupu i razmišljam. Muljam onu prašinu. Uzeo špikovanu punu. Papaja smuti. Litar ceo. Do juče ja to nisam mogu da zamislim. Ovo je treća pljeskavica danas. Razumeš što ću da kažem? Juče ništa, a danas u fulu što kažu. Pa jel tako? Bosiljko, možete vi meni da date 20 eura? Dok ovi nisu počeli da smaraju. Ajde, sram tebi. Sada sram tebi. I ja se izvinjam. Sada u njegove... Sram te bilo da tako čoveka za pare napadaš. Misliš, sad ti zinulo odmah pare za... Ovi dupe za pare. Mislim, to ću da kažem. Gleda čoveka s vrata ga, gleda ko vreću par. Da, svašta. Idealavo. Pa dobro, ajde. Kada ovde nemaš 27. Pusti ga. Pa nema. Evo, ima para, Bosiljko, i za sitnu raju. A čekaj, a šta ćete? Pa idem sam. Da kupi devojci koregu. Evo ti, ajde. Biće i za koregnicu. Jel da je smiješno? Majstere,
Ne, sine, nemoj sad, aj nemoj sad, sutra dođi. Hranislave, meni pare ne trebaju, jel tako? Tako je, ljubavi. Ja moram, nemoj da si mi se vratio bez 500 evra. Ljubim te, Bosiko, ćao, vidimo se. Ajde, prijatno, ajde. Ovo je pljeskavica. Jel jeste? Pa sigurno, ja sam isto jednom jeo takvu. Sa svim? I što se plaća? Pa, nisam. Dobro. Dobro, mislim, meni ne treba puno, znaš. Dobro. Pa ja sad koliko? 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 600. Reda veličina, koliko? Pa 100, tako, ne, 500. 500. 500? Pa ja se treba tražim bar 50 onda. U tebe sad, sad kad te zapalim ovde! Plestre, ja bi se ovdje ama skloni se čoveče jer vidiš da da radimo... Vidiš da priječamo. Nema. Dobro, neće mi biti neko vreme, samo da se javim. Dobro, ajde. Aj, hvala Bogu. A šta ja imam nešto? Saki da, a? Pa nemam ja toliko. Kako bre? Pa nemam, druže. Ej. A mislim, stvarno nemam. Odakle, mislim. 500 mi je puno. Epika, viš moj Mikice kako velika lova, odmah promeni ljude, odmah... Dobro, kako velika lova? Nema veze. Kako je velika lova? Iznajmio sam Rusima stan. 500 eura unapred i 500 eura još za tekući mjesec. Ma nema, rekao sam, živećeš ti, Bosiljko, bar još mjesec dana, kao lord. Znaš kada Englezi uzmu pa love one lisice, čuda, to sam i ja. Rekao, kupit ću šta mi srce poželi. Evo, gledam je. Pola godine u second handu, gledaj. Prava koža, tref, razumeš? I sad, onda sam uzeo malo pljeskavica, malo šta ja znam, sve te, znaš ono, šta ti srce poželi. Jedino... Malo sam se, kako da kažem, zaleteo sam se, jer... Ja kad sam vidio da je to prilika, ja sam se istrčao i rekao, ulazite, ajde, ulazite odmah, razumeš? A nemam gde sad. Ja sam stan iznajmio, tu gde živim, ali ja nemam, a ne mogu više, bio sam dva dana u kolima, sad ne mogu, šladno mi je. Pa sam mislio možda, ajde, kad ste vas ima tu momaka dosta, da nemate vi neko od vas, ne mora to biti. Može i sobica neka, ja sam tih, šta ja... Ne tražim da bi ja ni jeo tu ništa, samo da prespavam, okupam se možda ujutro ili... Ja legnem, tu se probudim i odem, ne bi me videli, a? Šta kažeš? Čekaj bre, ti nisi dobio 7 na loto? Kako 7 na loto? Pa ne bi ja bio ovdje da sam dobio 7 na loto, bar neko vreme. Neko vreme... Ne bi bio ovdje, to mi poznato vreme. Neću biti ovde neko vreme. Bane. A nije tražio ono njegovo. Bane! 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 Bane, čekaj! Stani! Sine, hoćemo ono čekaj! Stan! Jel ti prazan stan? Ja ne mora! Ništa drugo nego stan! Čekaj, imaš 50 evra! Bane! Ajmo, si ajme! Ajme! Sutra, majstore! Sutra!